Zdravo drugari, dobrodošli u novi video na Svaštari. Ovoga puta ponovo, mudrolije sa interneta. Pratite sigurno vesti ovih dana i jedna od aktivnih stvari su dojave bombi. U školama, ustanovama, državnim institucijama neko zove, šalje mailove, prijavljuje, daje dojave, da je tu postavljena bomba, onda naravno svi prisutni moraju da se evakuišu, prekida se rad, ne rade institucije, škole, ustanove, to pravi iznesu štetu, malo je neugodno. Za sada je sve dobro prošlo, a ume da bude i zanimljivo. Naprimjer, u kliničkom centru. Javljeno je telefonom da je postavljena bomba. I sada svi žele da znaju koji je to broj telefona. Pošto kada ljudi normalno zovu i pokušavaju da zakažu pregled, niko se ne javlja ni na jedan broj i ne mogu nikoga da dobiju. Mislim, bilo je i drugih pretnji. Naprimjer, anonimusi su hteli da upadnu u centar za radiologiju i magnetnu rezonancu. Zakazali su im za 2028. Do duše pokušali su i sa katastrom nepokretnosti. Poslali su poruku da će hakovati katastar i obrisati sve podatke. Prošle godine. Pre neki dan su konačno dobili odgovor. Kaže, poštovani, vaš zahtev je primljen i bit će dodeljen u rad. E sad, da je to bilo brže, to bi stvarno bilo čudo. A čuda se dešavaju, što svedoči i jedan rade. Kaže, danas sam na parkingu Merkatora u Nišu svojim očima svedočio snazi Hristovog čuda. Kako je koji invalid parkirao na mestu za invalide? Izlečen je, izlazio i na svojim nogama odlazio. Takvih je čuda bilo desetak. Zaista Boži narod. Amin. E sad, ne znam da li je Rade u pravu. Ja ipak mislim da ovdje nije bilo nikakvog izlečenja iz prostog razloga što se radilo o mentalnim invalidima. A evo je jedna zanimljiva prepiska. Dobro jutro poštovana. Ja sam kod vas kupila komodu sa dimenzijima 3000 x 2500 x 1500. Pa da vas pitam, da li bih to mogla transportovati u ličnim kolima? Koje vozilo imate? Plavo. Žao mi, ako je plavo, onda ne može. E sad, cene goriva skaču, autoškole su sve skuplje, a jedan Ranislav piše, kada sabereš cenu polaganja za B kategoriju, cenu dobrog auta i cenu benzina, dobiješ 30% udaljenosti zemlje od sunca. Ali nema veze, ako nemamo para, tu je porodica. Porodica su oni koji tačno vide kada ste umorni, nervozni i pod stresom. A onda oni na svoj maleni, magični način doprinesu dupliranju nervoze i stresa. Ali dobro, uvek možeš da otputuješ, jel tako? Sad imaju ovaj novi voz Soko, lepo odeš na željezničku stanicu, sedneš na voz i... A znate kako najlakše da nađete železničku stanicu u Beogradu? Prosto, sedneš u auto ili bus, odeš do Novog Sada i sedneš na voz za Beograd. Problem je kada voz kreće rano. Ti ono kao za školu, ustaješ u 7. Evo, ustajem za jedan mali snuz. Ono, zvoni alarm, snuz, ustajem na 3, ono, 7 i 10. 1, 7 i 15, snuz, 2, 12 i 20. 3. Ali, ako nešto ne stignete, uvijek možete se utešiti nekom sitnijom kupovinom. Naprimjer, kaže, otišla je u DM po labelo i nećete verovati šta se 5420 dinara kasnije dogodilo. A spominjao sam železničku stanicu, ali baš jako blizu iste se nalazi jedan drugi zanimljiv objekat. Tu isto treba da si car, kaže, jebeš Survivor. Probaj da nađeš pravi izlaz iz shopping centra Galerija. Inače, gde god da se nalazite, gde god da idete, čemu god da se radi, verovatno imate u kipi i nekoga koji je u fazonu, pa što, pa možemo peške. Inače, najduža ruta na planeti Zemlji koja može da se prepešači je od Cape Towna na jugu Afrike do Magadana na Kamčatki. Dugačka je 22.000 km, a osobi koji hoda 8 sati dnevno potrebno je 587 dana da je prođe. Prolazi se kroz 17 zemalja i 6 vremenskih zona, a putnik će na tom putovanju doživjeti sva godišnja doba i sve vremenske prilike na svetu. Jedva čekam da mi neko i to predloži. I to bi bilo to. Lajkujte ovaj video ako vam se svidio. Share, subscribe, komenti. Hvala što ste gledali.